Svako ko pobožno živi, bit će klevetan i gonjen. Budi prilježan u čitanju svetih spisa, a naročito u čitanju svetoga pisma. Ono će odagnati od tebe sve nečiste pomisli. Ako sa usrdnošću budeš čitao pomenute spise i ispunjavao zapovesti Božije, Božja milost bit će sa tobom. Više voli prekor i grdnju nego poštovanje i čast. Više voli umor tela nego odmor i nedostatak potrebnih stvari nego su višak izlišnih. Kada si u crkvi, ne misli o svetovnim stvarima, niti o tome kako ćeš urediti svoje zemaljske poslove. Ne otkrivaj svoje misli svakome, da ne sablazniš bližnjega. Ne ispovedaj svima pomisli svoje, no samo onima koji mogu izlečiti dušu tvoju. Prema svakome budi prijateljski raspoložen, ali neka ti svako ne bude savjetnik. Vladaj se tako da te svi ljudi blagosiljaju. Kloni se laži, jer će laž odagnati od tebe strah Božji. Usta tvoja neka govore samo istinu. Ne kuni se, niti zaklinje ni u istinitoj, a kamoli u sumnjivoj stvari ili poslu. Ako si počeo neki posao, pa vidiš da nije po volji Bogu, odmah ga napusti. Ugledaj se na one koji su bolji od tebe, koji ljube Boga svim srcem svojim i koji čine dobra dela. Njih pitaj i od njih saveta traži. Od svetovnih ljudi koji svetovno misle i govore samo o zemaljskim stvarima, uklanjaj se. Ne druži se sa gordim ljudima, već sa krotkima i blagima. Budi u svemu skroman, u pokretu tela, u govoru, u odelu, u sedenju, u ustajanju, u domu svome, u svemu pred svim i svakim. Ako bi te ko i nevinog prekoreo za kakav greh koji nisi počinio, ne ljuti se, već se smiri i Bog će te nagraditi. Ne gnevi se i ne budi zlopamtilo na onoga koji te je razljutio, jer može biti da si i sam u tome kriv. Ne plaši se ljudskog preziranja i klevetanja. Svako ko pobožno hoće da živi, bit će gonjen, klevetan i preziran. Ne ostavljaj volju Božiju radi ispunjavanja volje ljudske i ne narušavaj Božije zapovesti iz uvažavanja prema prijateljstvu ljudskom. Prepodobni Antonije Veliki.